jadna, hej. Nosi. Ne, hej sjedi. Još 5-10 minuta pa ćemo mi. Doći ćemo i vi. Pa ja. Haj stavi je malo još, koji put je spustiti. Stavi je, hajde. Jaja. Ne smijem ti jedi sad ovo. O, smijem mi. Smijem ostalo, nek ide i haj, pa moramo mi. Olja i kući želim da te zerem. Ja ti nisam bila ni 2 sata u školu. Sad će mrak, Adno. Hajde sad, Lila, sjeda se sankaš, hajde. Sine, 4. Gotovo. Hajde se. Hajde puste je od ozgu. Jednu, hajde. Šta ona se opusla. Ide Adna dole i fata jači gor. I jesi, znaš ako će je fatat. Jesi? Adna, pazi sine. Hajde, baci je dole samo. Uj. Ne može, izvrće se. Podigni još pomako. Haj pojedi tu ova. Hajde, pusti. Hajde. Jeste. Hajde Adna. Come on, let's go. Na ovu stranu. Lila, drži se. Sad ideš dol. Evo ga Ljubaš. Hajde. Hajde, vozi Lila. Može, ide. Ali ona jedeš, šta piđe s njom. Da nam je kako špav. Pa ne ide našte, tamo ima u kolima, ne ide tamo u vikend. Uj, kola! Viš Nena? Draga, Lela je stvarno smrti, ti vidi šta radi. Ne ti jedi. Sad ću te ja, dole. Znači, sjela za... A vidi. Lela jede šta piće. Na snijegu. Čuj, ide Ena. Aj sad. Ajde. I te pitajte djeda ima kakvu špag. Nosimo pitu. Adna, nemoj piti tu vodu hladnu tu. Aj, ta prljava, rekao. Fuj. Da je ta prljava čaša. Vaj. Ludo jedna. Baba kaže da uzmemo moj šal. No, Eni ne šal. Daj nam taj šal da svižimo. Haj daj, sve da tebi ne treba. Šta? Hoću stati? Ode! Ajde, stati.
Evo daj, ajde mi šal sam. Čekaj se. Hoš moj tijena? Da. Ne treba. Onda zavežu tvoj. A ne može, malo. Uj. Hajde. Će ti to odvezat. A? Će se to odvezat. Neće da. Ovdje neće da lako. Hajde Lila. Te, evo ti izađi, to ne mogu rukavice skinuti. Šta će?